si našu da slikaš? Ne, ne, baš da slikaš. Pa baš, ti mu najviše odgovaraš. Nije li kad ti... Hajde, Simo. Ajmo, ti je mora pilo za mene. Ja ću lepo. E, vidimo se, kad ti. Da, nije to nešto da ovo je sam da... Pa će, pođi kad? Moliko privremeno meni. Daška vajti. Kaži mi gde ti sada vidim. Ne, ona mene pita kako da reši problem djeca, neće da potiše... A ja... Ona mene da kako će da reši učešće grada, mene to ne interesuo. Ona mene pita u veći djeca, jesiš mani, čiči, možeš to ona... I učim se. Što Ti ništa je. Jel po tebe službu? Naravno, nemam ništa.